kaže, Pirota nisu uspjeli u Aleksincu da ponove igru kao protiv Novog Pazara i doživjeli su 10. poraz u sezoni. Napredak je pobedio 92-72. Naš tim uspešno je parirao domaćinu i vodio samo u prvih 5 minuta utakmice. Napredak je do kraja utakmice bio mnogo bolji takmac. U domaćem timu najefikasniji su bili Simeunovica 20 i Sajčić sa 18 poena. Najbolji pojedinac na utakmici bio je naš centar Mladen Pantić sa 22 poena indeksom uspešnosti 25. Đukanović i Filipović su postigli po 14 poena, ali to nije bilo dovoljno da se izbjegne ubedljiv poraz. Ja hteo bih da čestitam ekipi napretka na zasluženoj pobedi. Mi smo dobro smo ušli u utakmicu, prvih 5 minuta smo ispoštovali sve što je trener od nas tražio. Posle toga jedna loša igra, da kažem loša igra u odbrani i na kraju primljenih 92 poena, mislim da je to uzrok poraza. Mi se okrećemo već u petak, imamo sledeću utakmicu, vraćamo se treningu. Utakmica imala i svojevrsnu predigru. U košarkaškom klubu Piro do 16 sati nisu znali ni da li će se meč uopšte igrati zbog korone. Kako je na konferenciji za novinare posle utakmice istakao trener Pirota Filip Socek, to nije alibi za poraz. Mi smo u 4:10 sedeli u autobusu i čekali da nam se javi da li će se igrati ili neće. Nemojte misliti da tražimo opravdanje. Čestitam Aleksincu na stvarno zasluženoj pobedi. To nije, nema šta, nego govorim generalno o ovoj situaciji. Kakva je, mnogo je teško, mislim, kako nama, tako i svima. Možda malo ovo u nekim situacijama gubi smisao, ali šta je, moramo da se prilagođavamo. Znali smo šta nas čeka, znali smo da ekipa Aleksinca, ono što sam rekao i navi utakmice, to je skup odličnih individualaca, da ljudi imaju, svaki od njih ima maltene po 30 poena u rukama, samo je pitanje, što kaže, kome će od njih biti dan, danas je to bio Sajčić, prvo poluvreme. Čovjek izgleda bolje igra kad možda ima koronu nego kad je zdrav, evo kolega će se složiti sa mnom. Tako da nema šta, mi okrećemo se sledećoj utakmici, nastavljamo da radimo i to je to, da izađemo iz ovog svega. Celokupne ove situacije, svi zajedno, i to je cela liga i svi da se ovo više završi i da možemo da se bavimo samo onim zašto smo tu. U narednom kolu košarkaški klub Piro dočekuje Mladost iz Zemuna. Meč se igra u petak uz direktan prenos na kanalu Arena Sport.